Dobro večer vam želim, poštovani gledalci. Još jednom će Vladimir Vulić i Aleksandar Đurović odmeriti svoje snage i ko bude bio bolji večeras, otići će u polufinale ovog ciklusa. Obojica će se veoma truditi za to, u to ne sumnjamo. Dobro večer, Vladimire. Dobro večer. Fina prednost je na vašoj strani u ovom trenutku, jedno dobro raspoloženje. Mislim da je ovo drugo baš važno, da bi čovek uspeo. Da, da. Jel da? Da, što manje nervoze. Da, se to sebi rekli pred početak večerašnje partije ili još nešto? Više desetina puta. Dobro, evo poeni za iskrenost odmah. Dobro, Aleksandre, vi šta kažete? Pa da, slažem se, razlika je, nije mala, ali ovo je drugo poluvreme i nadam se da će biti prilike da to bar smanjimo. Koliko desetina puta ste to ponovili? Pa evo sad prvi put. Dobro, dobro. Samo neka bude poena sa obe strane, a lako ćemo za ovo ponavljanje. Dobro, počinjemo od igre čiji je naziv Slagalica. I pogledat ćemo sada slova koje će zabrati Vladimir. Izvolite, Vladimire. Stop, stop. Đ-O. Stop, stop. N-D. Stop, stop. E-J. Stop, stop, stop. V-I-T. Stop, stop, stop. S-P-U, vreme. Vladimire, kako glasi odgovor na prvo pitanje? 9 slova. 9 slova, fino. Aleksandre, kod vas? 8. Izvolite. Jedinstvo. Vaše reči, jel? Podesivo. Jedinstvo, podesivo, a prihvatamo reč jedinstvo, naše nedopustiv i sadrži 10 slova. Sad Aleksandar na potezu, evo pogledamo njegove slova. Stop, stop, stop. UPT. Stop, stop, stop. UKO. Stop, stop, stop. BSN. Stop, stop, stop. EVS. Vreme. Aleksandra, nadam se više od 7 slova, drugu reći. 9. 9, fino. Kako je kod vas, Vladimire? Čak 5. Dobro, izvolite, Aleksandra, vi. Posebnost. Vaše reči je? Kupus. Dobro, posebnost kupusa, prihvatamo. E, problem je ovo drugo slovo. O, pogledajte, imamo samo jedno u ponudi. Vidite, vi ste rekli reč posebnost u kojoj se nalazi dva slova o kupus, je li tako? Da. Pa dobro, nije loše. Kupus. Da, da. Sveukupnost je naša reč i sadrži 11 slova. Ovo je sad igra Moj broj. Prvo ćemo pogledati broj koji će odabrati Vladimir, a onda ćemo svi zajedno doći do rešenja. Izvolite. Stop, stop, stop. 292. To je broj koji očekujemo. Stop, stop. Vladimir će koristiti brojeve 5, 5, 8, 1, 15, 75. Vreme. Može. Može. Što vi kažete, može, fino. Dakle, kolegi će upisati tačan broj u oba polja i slušat ćemo Vladimirov postupak. 75. Puta, otvorena zagrada, 5 minus 1, zatvorena zagrada, minus 8.
To je to, odlično. Da vidimo da li ima nekih promjena u našem rezultatu, odnosno postupku nema, fino. Izvolite, Aleksandre, vi da vidimo broj. Stop, stop, stop. 667. Stop, stop, stop. Koristit ćete osnovne računske operacije, brojeve 71, 71, 20, 50. Vreme. Koji broj prijavljate, Aleksandra? 664. A vi, Vladimire? 669. Dobro. Evo, slušat ćemo sada i vaš postupak, Vladimire. Otvorena zagrada. 7 plus 7 minus 1. Zatvorena zagrada. Puta 50 plus 20 minus 1. I to je broj koji ste prijavili, dobro. Tu je i novih 10 poena. A evo kako se dolazi do broja 667. Otvorena zagrada, 50 minus 1. Zatvorena zagrada puta u drugoj zagradi 7 plus 7. Zatvorena zagrada plus 1 minus 20. Korak po korak, to je naziv naše treće igre i evo kako ćemo večeras početi. Vladimire, slušajte. Pesma je grupe Ekaterina Velika. Srce. Ne, vi kažete, Aleksandre. Krug. Ne. Pojam je od dve reči. Dalje. Izvolite vi. Dalje. Ima površinu od 138.600 kvadratnih kilometara. Dalje. Dalje. Ima preko 1200 ostrva. Dalje. Vi, Aleksandre? Dalje. Njegov anagram glasi krasan je odmor. Dalje. Dalje. Pripada mu Venecijanska laguna. Dalje. Dalje. Pripada mu i Bokokotorski zaliv. Jadransko more. Pa baš tako, Jadransko more. Dobro, malo vas je namučilo sve ovo prethodno, ali stigli ste do rešenja i do novih 5 poena. Dobro. Aleksandre, počinjemo. Ovo je prvi korak. Taj holandski film je nagrađen Oskarom. Dalje. Morate da se javite. Dalje. Dobro, izvolite vi. Naziv je pesme Ramba Amadeusa. Šta kažete sada? Dalje. Dalje. Ima svoje glumce. Dalje. Pozorište. Ne. U sportu može da se pokaže. Dalje. Dalje. Ima svoje osobine. Karakter. Karakter, tako je. Ipak moram da čitam dalje, ali dobro je da ste vi osvojili poene. Naziv je za slovni znak ili simbol u tekstu i osnova je reči karakteristika. Film Karakter po romanu Ferdinanda Bordevajka nagrađen je Oskarom za najbolji film na stranom jeziku 1998. godine. Karakterni glumci, na njih smo mislili u koraku broj 3 i tu je ona česta fraza u intervjuima, ekipa je pokazala karakter. To se odnosi na korak broj 4, a vi ste osvojili novih 12 poena. I sada ćemo vidjeti prvu kombinaciju simbola u okviru igre skočku koju će nam reći Vladimir. Ona glasi... Tref, tref, zvezda, zvezda.
Da vidimo i drugu. Skočko, skočko, pik, pik. Sad imamo dva simbola, ali ne na tačnim pozicijama. Dva pika, dva herca. Jedan, ne na svom mestu. Herc, karo, skočko, skočko. Tačni su simboli. Karo, herc, skočko, skočko. To je to. Sve ste ih rasporedili kako treba i osvojili novih 10 poena. Aleksandre, koji su simboli u prvoj kombinaciji? Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen, ne na svom mestu. Tref, pik, pik, pik. Treća kombinacija glasi? Tri herca, skočko. Sada imamo jedan pogođen simbol. Kocka, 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 skočko. Tri u ovom trenutku. Zvezda, kocka, kocka, skočko. I sada su svi na svojim pozicijama i vi ste takođe osvojili 10 poena u igri skočko. I ponovo su žene u fokusu kada reče o igri spojnice. Evo pogledajte na koji način. Vladimire, potrebno je da povežete imena i prezimena poznatih novinarki. Mira. Adanja Polak. Gordana. Suša. Vesna. Vučenić. Brankica. Stanković. Danica. Vučenić. Barbara. Politkovska. Orijana. Falači. Oprah. Winfrey. Dajana. Sawyer. I Ana. Politkovska. Dobro. Možemo, Aleksandra, Vesna se preziva? Mališić. Barbara, to je logično da je Wolters, dobro. E sad pogledajte, vidjet ćete poznate žene čije se ime završava na ica, a potrebno je da ih povežete sa njihovim glavnim ili najpoznatijim zanimanjima. Verica Rakočević, ona je? Ona kreatorka. Žužice Sokić je bila. Glumica. Janica Kostelić. Jašica. Milica Jokanović. Tragačica u kvizu Potera. Zorica Brunclik. Folk pevačica. Danica Grujičić. Lekarka i ministarka. Jelica Greganović. Rukometašica. Ljubica Cuca Sokić. Slikarka. Dragica Đurić. Rukometašica. I Nadica Božanić. Novinarka i književnica. Izvolite, Vladimire, vi. Jelica Griganović je... Novinarka i književnica. I logično da je Nadica Božanić. Taekwondistkinja. Idemo dalje. I ovo je moment u TV Slagalici kada počinjemo igru Ko zna zna. Kako se zove egipatski grad pored Kajra u kom se nalaze velike piramide? Kako, Vladimire? Giza. Baš tako. Vidimo drugo pitanje. Kojim anglicizmom na S zovemo elektronski instrument s klavijaturom koji oponaša različite zvukove? Aleksandra, izvolite, to je? Synthesizer. Upravo tako. Novo pitanje glasi ovako. Dopunite ime Barčićevog distopijskog romana i Kubrickovog filma nazivom Voća. Paklena? Izvolite, Aleksandre. Pomoranđa. Tako je. Da vidimo kako glasi četvrto pitanje. Kraj kog glavnog grada je dvorac Rambuje, mesto neuspelih pregovora uoči NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju? Aleksandre? Pariz. Tako je. Da vidimo koje će nas oblast odvesti novo pitanje. Logoreja je preterana potreba za pevanjem, pričanjem ili spavanjem. O čemu je reč, Vladimire? Pričanje. Tako je. Šesto pitanje je pred nama. Kako na slovo D glasi nemačko ime Gdanjska, koji je od 1920. do 1939. godine imao status slobodnog grada? Vladimire, to je? Danzig. Baš tako. Evo novog pitanja. Koja beogradska opština je najmanja po površini i ima najveću gustinu naseljenosti?
Aleksandre, to je? Vračar. Baš tako. Preostala su nam tri pitanja. Mladi Del Boy i rodnjev biološki otac Freddy su likovi u miniseriji Rockin' Chips pred nastavku koje serije? Vladimire? Mućke. Odlično. Da vidimo preposlednje. Kako se zove dečak i partizanski kurir koji u stripu svog saborca upozorava rečenicom Mirko, pazi metak? Aleksandre? Slavko. I da vidimo poslednje pitanje. Odbojkašice jedinstva iz kog sremskog mesta su 2023. godine prvi put u istoriji postale šampionke Srbije? Vladimire? Stara Pazova. Odlično, to je tačan odgovor. Vladimir otvara prvu asocijaciju i to da vidimo kako. V4. Vuk. Aska. Ne. Aleksandre? V3. Škola. Šta dalje? Kažete? Idemo dalje. V2. Rad. Dalje. V1. Sertifikat. Diploma. Tako je. Konačno fakultet. Odlično, Aleksandre, odlično, tako je. Jer pravo saobraćaj diploma i student dovode do ovog pojma. Pravni fakultet, saobraćajni fakultet, fakultetska diploma i studenti fakulteti, to su već jasne asocijacije. Odlično, evo, smanjili ste razliku, da, to je bio cilj, da postavljam. Sigurna sam zapravo. Izvolite, otvorite drugu asocijaciju. A3. Bečej? Vojvodina? Ne. A4. Beograd. Novi. Tako je. Herceg. Ne. G4. Drama. Konačno zavet. Ne. Vladimire. G3. Standard. Dalje. Novo polje. G2. Delo. Književnost. Ne. V4. Dozvola? Književni. Pod G. Ne. G1. Put. Dalje. V3. Dan. Rad. Tako je. Dalje. B1. Vujadin. Pod B. Starac. Ne. B3. Drug. Stari. Stari, tako je. Rešili ste tri kolone. Dalje. Kako glasi konačno? Aleksandre. Novi, stari, rad. Dalje. Probajte. Dalje. Probajte, Vladimire, ne? Probajte još jednom, Aleksandre. Grad. Ne. E, to imamo. Stari. Probajte. Ne sam stvarno. Ništa se ne javlja. Rad. Stari, novi. Šta kažete sada? Šta kažete, Aleksandre? Vek. Vek, vek. Jer postoji novi vek, stari vek, radni vek i životni vek. Život, da. Vladimir Vulić je naš novi polufinalista. Pogledajte, on je osvojio 291 poen, dok je Aleksandar Đurović sakupio 229 poena. Čestitke, Vladimire, stvarno odlično. Kako ste došli u TV slagalicu, onako, bez jednog problema, bar bih ja rekla s ove pozicije. Šta i kažete? Pa, ne bih se ni prijavio da moja ćerka nije počela, starija ćerka nije počela da gleda sa nama, tako da ja moram da kažem ćao Ema, to sam obećao. I to je to, idemo dalje. Opa, i želeo bih da se zahvalim protivniku na sjajnoj borbi. Znači, hvala Emi, to da kažem. Da, da. E pa dobro, hvala Ema, zaista evo, je bilo lepo upoznati vas, ali nastavljate učešće, tako da ovde stavljamo zarez, ništa više od toga. Nažalost, kada reče vama, Aleksandre, nažalost tačku, zato što smo videli stvarno jedno veliko znanje i veliku motivaciju, upornost, ali dobili ste ovakvog protivnika. Dobro, osim sa ove dve knjige, sa kojim utiscima ćete izaći iz ovog studija? Pa, prepun sam utisak u principu, ovo je nešto što sam potajno hteo, a nisam imao dovoljno hrabrosti, zato se zahvaljujem Dušici, Đuri i Bojanu, pozdravljam svoju suprugu, Anu i Aleksu, moju decu, naravno svu rodbinu i kolege iz biznis prodaje.
E, pa dobro. Lepo imati podršku, jel? Dobro. Kad se nađe vremena, bar tokom godišnjeg odmora, pogledajte, dobili ste dve divne knjige, reč o romanima Stevana Sremca, a druga se odnosi na poeziju. U pitanju su biseri srpske ljubavne poezije i proze, dakle ima i toga. Pa evo, uživat ćete ovim lagunenim izdanjima na godišnjem odmoru. Ili kad se nađe već vremena, vikendom, kako god. Ko zna, ja kažem uvek, neko novo vreme će možda doneti novi susret u TV slagalici, vidjet ćemo. Ali nešto izvest u ovom trenutku jeste da završavamo večerašnju epizodu. Videli ste, dobili smo i polufinalistu. Nastavlja se ovaj 164. ciklus i zato budite se nama i nadalje, a ja vam želim svako dobro.